ali šta se zajebavala Milica, pisala sve od A do Š, ja im još pogledavala kod prste, sinoć oprala sudove, tonu sudova, jedno drugo, da kaže da jeste, tako i šta. A kad treba da se otkrije neka istina njena, onda ona skače, ko pošurena. Ko pošurena skače, kad treba da se istina neka sazna. Pade pare, da, ja sam se šalila. Eto. Divna videla da stalno krade žiži pare. Nije tačno, jedno. A Divna koliko puta mi rekla da je ukrala pare? I snimka, dva snimka postoje. Da se šalila. To su takvi ljudi, Teodora. Nije ni čudo, ja kažem 100 puta. Še Sloba otkačio. Eto. Ružan način na koji je to uradio, ali platiš svoju cenu. I kad ostaneš sam sa sobom, ti znaš i ko si, šta si i kakav si.